Šta ćeš napraviti? Isto. Da. Kad si ovo napravio? Ima 3 godine. Bolje ide. A to je, auto na ležaju, centar je strogo. A prije je bilo pa je malo šetao. Kad bio neki ljudi ovdje država. Novinar. Turistički. Ja, To je samo novinar. Novinar, ljudi. Znaš li šta od lice? Troj. Ali samo više nije kao djec. 19, 17, sad će biti 18 i 15. Veliki. Veliki nis. Brzo. Kako je vaš? A imam samo malo da ne imam jednu malu tušku i to. Ja. I sve kad je ona nosila Hrvatsku kao nošnju, Narodno nešto. narodno nosila. I gdje on? Sin. Kako je selo? Ima ljudi. Ovdje. A to je slabo, to je staro. Stari, kako umre, tako ostane prazna kuća. Da. Mlade dice nema jedna. Fino mjesto, mislim. Evo. Jezera ima, dosta ima trava, Ima šuma. potencijala, ali neće nas koji ljudi. Ne. Neće. Da nije bilo rata, možda bi to još nekako. Ja, možda, ali sve jeste. Moraš biti siguran na početak.
Ili ti tamo što Malo, ali na Penišak svaki godina malo, nešto 15 malo. Kao na Penišak, a ti tamo radiš? A? A ti tamo radiš? A ima kao ima mali kao stara kuća. Aha, to ste vi kupili? Od Irenda. Od gospođe? Ja, da. Ali samo nešto jako uvijek mislim da malo više raditi, jer nema vremena. Gdje zemlju najviše? Zemlja? Kad vozim iz Engleska, imam prijatelj u Sloveniji, onda tamo ima zemlju. Ali malo, mislim. Malo? Nije to puno. Zvečici samo. Onda mi zemlja zakuva sam ima 10 dana pa se stisla. Aha. A nemaju baš ništa opet da. Da. I otkud vaša zemlja? Izvorica, dobro, u Hrvatskoj. Da, malo prije si mi. Da. Moram platiti zemlju. Daju. To je privatno, je, ali... Ja sjećam da je prije rata Jure uzeo od nešto tamo, nešto od možda bliže jezera. To je vrsta. To je prije jezera, to je vrsta kamen koji mi mišamo. Ovo. A prašina. To se od jezera traži. A ima samo prije bio i vrsta i neki sitni kao pjesak, kao kamen. A to je pržina. To je pržina. To je tamo drugo. Kako izmeš pola? Tako ne, pola. I koja je razlika? Razlika je što to mora staviti, jer ono bi meni sve uvotili, odletilo, radilo sve pokuća uvoti. Da ne si prije. Jer ova pržina, ona smanjuje jačinu od te gnjile, to je ta gnjila. Da. To je ta. Ona njezinu snagu smanjuje i onda one ne pucaju. Da nije da ja ne pomišljam ništa, to je razletilo. Da. To je slično ovo pržanje, slično kao vrsta. To je prirodna, to ona nije drobna. Prirodna, to da, prirodna nađe samo ona je oštra kao, znaš šta je vim? Da. Vim, da, za pranje sudi. Znam. Tako je on oštar, tako je ta pržina oštra i mislim, svi stari ljudi su je upotrebljavali u umu. Da. Ti možeš, recimo, ako praviš glina ako metneš puno. Ako metneš puno, da se ne da motat zemlja. Imaš motat ovu lukšicu više, ja metnem ovo više pa ne mogu smotat lukšicu. Da. Jer cipa se. Ali možeš, recimo, staviti u glina samo vrsta. Možeš samo treba staviti dozu visoko. Ja, bez ovo, bez pržnja. Može, ali treba puno više. Ja, onda treba vremena. Ja sam to napravio stroj, treba stroj na zemlji. A prije se to tugo rukom sve. I ako praviš glina samo od pržnja, ne valja. Same vrste ne valja. Onda pucaju. A u same pržnje nemaš da ti ne valja. Kako pucaju? Pucaju, ne mora se kuvat. Jer vrsta drži tvrdoću. To je materijal kad dva željeza ubiješ. Pa i udariš čekićom, pospiješ otim s ovom vrstom i udariš čekićom. Ono se zavare kao aparatom.
Tako da ova vrsta, ona je kvaliteta, koliko si nije stavio, toliko ti je kvaliteta. Da. A ima više vrsta. Ima više vrsta, ali sve su ima isto. I mekši, i tvrđi, i zobasti, i svakakve, ali isto svojstvo imaju, što je najbitnije. Da. Svojstvo. Sve dobro. Sve dobro, da. Sve odgovaraju, samo je razlika u pripremi, malo je teže tuš koja je dubrsta i šta je. I nema veze ako staviš puno, ako je ovako brašno, ali može biti ili brašno ili... Može biti brašno, a može biti u mene... Nema veze. Nema veze, u mene je većinom brašno. Jer ja meljenam mlin. Prosijem ja, ali nema malo samo cijano. Da. Jučer sam napravio 2-3 mali. Ne žureš vidiš. Ja vidim kako ti radiš sve, mislim, na red i sve. Nije sporo, nego imaš vremena. Ja uvijek žurim zbog djeca, zbog posla, znam. Da. Jel radiš naše tipove ili neki tip od vaš? Ne, ja kao vaš. Ali nije tačno, mislim, ne može biti tačno, ali kako, da. Recimo više kao, kako se kaže, lopiš, nije on, dakle, Mikarice. A? Mikarice. Kao ove, samo manje. Samo manje, pa to je to. Mikarice. Mikarice. Najniži, oni su rekli, lopiš. Lopiš. Mikarica, to je poradica. Poradica, ovo? Da. Ili bakar. Bakar, tamo što se je kuvalo u njoj, ona se kuvala kura, zato je bilo poradica. Da. A ona se kuva mliko, zato je bilo mikarica. Da. Što se je kuvalo u njoj, ona se kuvala kura, zato je bilo poradica. Da. A ona se kuva mliko, zato je bilo mikarica. Da. Evo viš ovi mali, šta je to? Ovi mali. A, to je mali. Za ovu malinu napravio sam pa. Je? Da se ona se sad na tome zagovara. Mala. Ona se na tome zagovara. Brzo suši kada je tako vruće. Tvrda je zemlja, mi kažem ti ima 10 dana da se ja. A ona legla da je radi. Jer ako je legla za 3 dana, ona leže. Da.
Meni je teško kupovati. A pomalo mi je piše, granično. bi mogli ti raditi ovo recimo na pola sa stulu. Samo jedan kvadrat. Zbog materijala, ja. Ne zbog materijala, nego zbog ono se mora na struju raditi, pa se vuče. Ja. Potežeš mi do dva prsta i to vuče gore, ali dok ovo mora ja ziđat, automatski ne možeš
Aha. Evo i sad ako je prisuta pržno, onda se ono ovdje lomi. A malo je ono u granici, ali... Da. Nešto smo... Taj pržen je kao kamen neki, je. To je od kamena, je. Pomogu ja te pokazati kamenu. To je smanjiva visinu, ona je visoka 120, tuba je smanjena 70. To nije za snagu. Snagu, dime. Taj je žestoka 120, ali tako i tako. Treba je stigna 70, znači 50, treba ti poskupati metri toga i prži. Da mi ne puca u oči. Da. Ako ne puca u vatru, onda može se koristiti po 20 godina, ne? A može se koristiti, zavisi. Ako imaš na plinu, ona je prije 4 sekundi. Aha. Bolje na ognju. Bolje na vatru. Bolje na vatru i nekako na struju isto je lakše nego... Ja.
Jezika, program, pjesak, recimo, u mjesto Ja sve što su stari koristili, pa ja, tako koristim ja. To su stari radili godinama. Svi su koristili ovo. jer smo imali problema kada staviš kreć kao obični kamen. Da, ti su Evo je to. Obično pametno. Nema nasljednika.